Povodom ukrajinske diverzantske grupe koja je uzela taoce u Rusiji, očekuje se da će Vladimir Putin održati sastanak svog saveta za nacionalnu bezbednost. Ruski predsjednik Vladimir Putin u Kremlju prima stalne izveštaje od šefova agencija za sprovođenje zakona u vezi sa napadom ukrajinskih militanata u regionu Brijanska, rekao je presekretar šefa države Dmitri Peskov. Posebno mu izveštavaju šef FSB-a Bortnikov, ministar odbrane Šojgu i šef Ruske garde Zolotov. Razgovaramo o događajima koji se odvijaju u regionu Brijanska u vezi sa napadom ukrajinskih militanata, rekao je Peskov novinarima. Danas nije planirano održavanje sednice Saveta bezbednosti RF, za sutra je planiran sastanak sa stalnim članovima Saveta, dodao je Peskov.